Уважаемый господин президент, я очень рад вас видеть. Мы не виделись уже почти год. Я помню о нашей предыдущей встрече в Москве. И рад возможности встретиться с вами на полях сегодняшнего, завтрашнего мероприятия, точнее, по случаю окончания 80-летия окончания Второй мировой войны. Наше стратегическое партнерство, оно взаимовыгодное, приносит положительные результаты как для России, так и для Сербии. В прошлом году, к сожалению, у нас был определенный спад в торговле, но в этом году мы наблюдаем позитивную динамику, и задача заключается в том, чтобы ее закрепить. В прошлом году, к сожалению, у нас был определенный спад в торговле, но в этом году periodu primetan je pad u ekonomskom smislu i aspektu, ali ćemo se truditi da stalno radimo uzajamno i da poboljšamo te rezultate. Nadamo se da će do kraja ove godine biti u Beogradu zasedanje ekonomskog komiteta i da ćemo moći da razgovaramo detaljnije o ekonomskoj saradnji. Vezano za onaj kurs koji drži Republika Srbija. Drago mi je što danas možemo da popričamo i vezano za regionalna pitanja i drago mi je što možemo lično da se sastanemo i vidimo. Poštovani gospodine predsjedniče, drago mi je da vas vidim. Hvala što ste našli mogućnost da se danas sastanemo. Dozvolite da vam izrazim ličnu zahvalnost za vašu gostoljubivost i za srdačan prijem tokom moje posete Moskvi 9. maja. Kao i što želim da vam se zahvalim za podršku koja se tiče očuvanja teritorijalne celovitosti Srbije i za prijateljski odnos prema srpskom narodu. Za Srbiju je jako bitna saradnja na najvišem nivou sa Rusijom u svim oblastima i nadam se da ćemo imati mogućnost ne samo da očuvamo, nego da i poboljšamo neke aspekte saradnje. Energetika je za nas jako bitna oblast i zaista nabavka gasa je za nas jako bitna. I zahvaljujući izgradnji kraka prema Mađarskoj gasovoda učinili smo mnogo vezano za razvoj energetskog sistema. Treba da kažem da sve ruske kompanije u Srbiji, uključujući i RŽD, one su dobrodošle u Srbiji i želeo bih da i druge kompanije ruske dođu u Srbiju. RŽD, Rosatom, конечно, i mnoge druge. Srbija se nalazi u teškoj situaciji. Želim da vas obavestim da je Srbija od početka ukrajinske krize
Srbije u teškoj situaciji kako bi se izborila sa pritiscima, ali mi smo i dalje uspeli da držimo svoju principijelnu poziciju vezano za Rusku federaciju i dalje ćemo se boriti za nezavisnost Srbije. I takođe ćemo se truditi i dalje da se izborimo da ostanemo jedina zemlja u Evropi koja nije uvela nikakve sankcije Ruskoj federaciji. Želim takođe pažljivo da saslušam vaše savete, vaše savete za poboljšanje naših odnosa u budućnosti. Выслушать ваши советы и предложения для Ja sam siguran da mi možemo da poboljšamo i da učvrstimo naše odnose na najvišem nivou. Hvala vam na toplom prijemu i siguran sam da možemo da učvrstimo zaista naše odnose. Hvala još jednom. Пекине, в Китае. Спасибо большое. Thank you.